Nije pas, nije vuk, zna samo šta nije. Kad bi samo shvatio šta jeste. Aj. Nostalgičan si, Borise? Da li nekada misliš na povratak? Ma ništa ti ne brini. Ostajem ovde dok ne budeš mogao da stojiš na sve 4 šape. Ti se brineš za mene. Ne zahvaljuj mi se. Namirisao sam haringu. I haringe lete na jug, Balto? Ej, to mora da su mak i lak. Haha, dobre vesti. Čika Borise! O ne. Baš slatko. Čika Boris. Bez grljenja, bez lizanja. Čika Borise! Kaže da mu je drago što te vidi. Volite, Čika Borise? Ma šta to pričaš? Naravno da mu je drago što nas vidi. On nas voli. Zar ne? Jo, dobro. Hej, dečice, hajde da se igramo. Da, molim te, Čika Spremni? Borise. Trkamo se do obale. 1, 2, 3, sad! Pobedili su. U pomoć! Ne znam da plivam. Pomoć, davim se. Medvedi, momci! Šašene krznene lakte! Polako, Borise, znaš kakvi su. Mak, lak, opustite se! Ej, ajde, dobro ste, ne davite se. U pravu je Mečići. Ne davite se, jer ako biste zastali na čas, primetili biste da je trenutno oseka. Šta je rekao? O, sram bilo polarnog medveda koji se plaši vode. Nije ni čudo što ostali medvedi beže od nas. Jadni mi. To je rekao. U stvari malo je patetičan. Šta? Još kuknjave? Sa vama i Baltom je kao u nekom romanu Dostojevskog. Razvedrite se. I šta je to toliko zanimljivo? Džena.